Neka bude harmonija između prirode i uma. Neka bude harmonija između prirode i uma. Neka bude harmonija između prirode i uma. Danas, 6. juna 2017. godine, nove ere, otvaramo naš univerzitet Zvezdan Icu. Na univerzitetu Zvezdan Ica učit ćete sve one važne stvari koje su potrebne deci sunca da bi postala sunčev zrak. To su one stvari koje su vezane za kosmos, koje su vezane za našu dušu, koje su vezane za naše telo, koje su vezane za naš um koji sve to povezuje. Moramo odrediti vraća. Kao što dobro znate, vraća određujemo na taj način što dajemo filozofske odgovore na filozofska pitanja. Onaj odgovor koji bude bio najbliži majanskom odgovoru, a to su oni odgovori koji povezuju sve, postaće današnji vrač. Prethodni vrač, Nina, prepustit će svoje mesto današnjem novom vraču. Svakoga dana će i dalje da se bira novi vrač, ali će nov zadatak vrača biti ne samo da vodi računa o tome šta se dešava u našem gradu, državi, nego i na koji način se odvija nastava na fakultetu, odnosno postaće rektor Univerziteta Zvezdan Ica. Pitanje za vraća je... Današnje pitanje biće šta je prijatelj. Šta je prijatelj? Deco sunca, počnite da odgovarate na pitanje. Prijatelj je onaj koji će ti uvek čuvati leđe i onaj koji će uvek biti s tebe. Prijatelj je neko s kime se najviše družiš s obzirom igre, kad se igraš sa njim i njega mnogo voliš, a on ne mora samo da se igra s tobom, može i nešto drugo da radi, može i da rešava neke zadatke s tobom. Prijatelj je poklon. Šta je prijatelj? Poklon. Prijatelj je neko ko će ti pomagati u životu. Ako te neko napadne, prijatelj će ti uvek pomoći. Prijatelj koji zaboravi na tebe posle nekoliko dana, to ti nije pravi prijatelj. Prijatelj je veliko blago koje mi posjedujemo i koje držimo u duši i srcu. Oni s kim se stalno družiš, koga stvarno ceniš i poštuješ. On će uvek biti tu i u najtežim situacijama on će te braniti. I kad upadneš u nevolju, kao što je rekla Staša, i on će uvek biti tu za tebe. I ako odputuje, on je uvek tu. Mislim, kad kažem on je uvek tu, on je uvek u tvom srcu i uvek misliš na njega. Prijateljstvo se dešava kada dva prijatelja se spoje dušama. Odgovor za vraća je prijatelj je nešto što ne možeš da izgubiš. Ovo je hram Čičenica. Profesori Majanske visoke škole Zvezdan Ica nalaze se na hramu i primaju znanje od sunca da bi ga podarili svojim učenicima, deci sunca. Profesori Majanske visoke škole Zvezdan Ica silaze sa hrama.
Profesori su vezani belom vrpcom. Bela boja označava istinu i čistotu znanja. Danas izabrani vrač će preseći belo vrpcu i osloboditi znanja koji će profesori podariti deci sunca. Svaki učenik koji završi Majansku visoku školu sveznanica zvanično postaje sunčev zrak. Ti si ja, ja sam ti.